Drago mi je što mogu ispred Građanskog sindikalnog fronta da vas pozdravljam i da vam kažem da je ovo veliki dan za sve nas. Ovde imam sporazum o podršci na inicijativu grupe građana za odbranu Ruskog parka osnovanu na Facebooku uz Sprečimo seču Ruskog parka. Sledeće nevladne organizacije postigle su sporazum o podršci gore pomenutoj neformalnoj grupi građana koja je zarad ostvarenja tog cilja do dana 2.7.2009. godine okupila 2070 članova. Molim jedan aplauz. Potpisnici sporazuma: nevladina organizacija Građansko sindikalni front, UGS Nezavisnost, Udruženje građana za zaštitu potrošača Košava, Avalon, nevladina organizacija Građanski parlament, Stanište, nevladina organizacija Rafinerija i Udruženje Stop Mobbing. Pozvao bih uvaženu koleginicu Đinu. Izvoli, Đina. Pozdrav svim našim, pre svega, Vrščankama i Vrščanima, svih nas koji se ovde već 20 godina bezuspešno skupljamo oko raznih inicijativa i oko naših, pre svega, građanskih prava. Mislim da je definitivno sramota ovo što se događa sistematski u gradu, da je strašno, da je ružno i da je pre svega ovo što je juče bilo, što se dogodilo juče pri takozvanom otvaranju tehnološkog parka sa predznakom Evrope i uz prisustvo predsjednika Evropske komisije, da je to jedna neviđena mimikrija. Dakle, vi s jedne strane pričate o Evropi, a s druge strane razvaljujete na najvulgarniji način grad. Ja lično se osjećam strašno povređenom. Ja ne bih žela da budem jako patetična, ali bit ću verovatno jako patetična, zato što se ovo tiče moje neke prošlosti, mog sentimenta, mojih emocija, mog detinjstva. Oni su nama uzeli sve, a oni sada nama uzimaju i naše sećanje i naše nostalgije i sve što nas veže za ovaj grad. Ima nas koji smo ovde ostali namerno da bi se čuvali dostojanstvo i nekakav integritet moralni ovoga grada. Meni je zaista teško više da pričam. Mi smo pričali pre godinu dana po vetru negde u novembru prošle godine. Nikakvog efekta nije bilo. Vlasti neće da nas čuju, što je, mislim, strašno, jer ako vi imate predznak Evrope, onda, izvinite, molim vas, ne možete da kulturnu baštinu ovoga grada razvaljujete na tako jedan brutalan način. Ovo je gaženje svih nas. I oni koji ćute za 100 evra, neka ćute i dalje. Zato mi ovde nemamo nikakvu kritičnu masu. Ja znam da je na Facebooku skupljeno preko do juče ili do prepodne 2070 podrške mladih, pre svega, ljudi. Ti mladi ljudi uopšte ne smeju zbog svojih roditelja koji su involvirani i rade po Hemofarmu, po Mojoj vodi, po ne znam čemu, rade kod takozvanih centara moći koji ovde nama kreiraju sistem vrednosti. Jer smo mi takvi debili da nama stalno mora neko da kreira sistem vrednosti. Da li mi stvarno za tih bednih 100 eura za koji smo ucenjeni, jer smo svi u krizi, jer smo svi osiromašeni, jer moramo i mentalno da budemo osiromašeni. 1300 potpisnika je na čelu sa nevladinom organizacijom Avalon, koja nas je prošle godine povukla sve, i uz podršku OEBS-a, molim vas. OEBS je ovde bio da pogleda svako drvo i ljudi koji su, naravno, mislim, iz Evrope i sa sistemom vrednosti Evropske unije, su bili potpuno u čudu. Kako je moguće da se na takav način, bez dogovora, bez javnih rasprava, bez programa nekakvog, bez, kako se to zove, pomogite mi se malo, uzbuđena sam, bez plana tačno, na kraju bez ekspertize o kojoj su oni javno pričali. Govorilo se nekakvoj ekspertizi svakog drveta koji navodno je bolesno i tako dalje. Da ne pričam o manipulaciji
relaciji sa ljudima koji su doživeli jednu tragediju jer se to drveće srušilo. Ekspertiza treba se napraviti da se vidi ko je kriv i ko je taj ko održava ovo drveće i da se već jednom zauvek završi sa ovom pričom. Naše je dalje da tražimo na svim mogućim nivoima, pokrajinskim i republičkim, da vidimo šta nadležne vlasti mogu da nam pomognu po ovom pitanju. Eto, toliko da ja ne budem previše i dalje emotivna, ja vam se zahvaljujem puno. Ja bih htjela sad pozovem jednog mladog čovjeka koji već dugo se bavi pitanjem ekologije, Ivana, da i on nešto kaže. Znači ovako samo kratko kažem da mi je veoma drago da vidimo veliki broj ljudi, savesnih ljudi, Vršca koji su se okupili da stanu na put jednom fašističkom i zločinačkom poduhvatu kojim lokalne vlasti, bez saglasnosti građana, bez saglasnosti naroda, gaze i ruši sve pred sobom. Jednostavno samo postavljaju beton, znači prave betonsku dolinu od ovog grada. A ostalo mi je samo da pitam Vrščane koji su i dalje u svojim kućama, koji su u svojim podrumima, tavanima, a pogotovo Vrščane koji su dalje na Facebooku. Da li će se dići kada ne bude bilo uopšte drveća više u gradu? Da li će se dići kada sa drveća iz parkova priđu na kućnu drvenariju, kad počnu da skidaju ramove sa prozora, kad počnu da lome stolice i stolove da bi na tome malo zaradili? Eto, samo toliko. Hvala. Ja imam čast da vam predstavim ovde jednog gospodina koji sam upravo pre pola sata upoznala, on je stari Vrščanin, gospodin Srboljub, koji se ovoga grada seća na potpuno jedan drugačiji način, pa sam ga zamolila da nam malo ispriča o tome kakav je zapravo bio Vršac i ko je bio njegov rejting u tom civilizovanom građanskom smislu reči. Izvolite. Budite pozdravljeni. Drago mi je ovde što vidimo ovde pre svega dosta mladih ljudi. Ovo se zvala takozvana velika promenada. To je bilo mjesto gdje se okupljala naša omladina. Ta drveća potiču iz doba kada sam ja bio dečko i mladić. Ovo je me frapiralo prosto. Čuo sam obrazloženje da su mnoga drveća bolesna. Čisto sumnjam da je to tako. Posečena su drveća, ostali su panjevi kao pokopani grobovi, da li smatraju da treba i panjevi da ostanu kao spomenice onoga što je poništeno. Mislim da je dosta olako se pristupilo ovakvom jednom potezu, kao da se izgubilo iz vida da u stvari su da drveće je izvor života. Drugo, drveće kao i deca treba da se gaje, da žive 10 do 20 godina, da pruže ono što treba čovjeku. Prema tome, u belom svetu vrlo teško se ljudi odlučuju da vrše drvoseču, da ne govorim glavoseču, drvoseču ja zovem. Ja kažem, sumnjam da je moralo ovo ovako da se odvija. Drugo što me posebno frapiralo, ne znam da li je to tačno, da od ove i on inače skučene zelene površine, da to treba da se pretvori dobrim delom u parkiralište. To je za mene, za jednu totalnu osadu, za mene jedna neshvatljiva stvar. Ako se ovo izdešava ovde, znate, ja se ne bi iznenadio kada dođem opet na Grožđenbala, negde ako doživim do godine, inače dosta u godinama, da vam kažem, u Vršcu je bila dika stari Vršački park. Smatralo se da u staroj Jugoslaviji, onoj Jugoslaviji kralja Aleksandra, u staroj Jugoslaviji po lepoti se smatrala 3 najlepša parka. To je bio u Beogradu Kalimegdan i u Tivoli u Ljubljani. I treći je bio po lepoti Vršački park. Ovo sada što je Vršački park, to je samo beda i ironija. Ne znam i osuđujem zašto se dozvolilo da taj Vršački park koji je bio dikada nekada da je došao u ovako jednoj fazi. Ja sam pokušao u kontaktima i sa vašim predsjednicom da ukažem na te neke stvari, inače ja sam arhitekta, da ne smeju tako da radi. Međutim, dobio sam sve tako neka maglovita obrazloženja zašto se to dešava, pa koristim ovu priliku da je ovo potaknem, jer se ne bi iznenadio da sada eventualno dođe i Vršački park na red. To je možda sljedeći korak. Jer kažem, dosta se odile da ljudi lako odlučuju, najlakše je posjeći, a vrlo teško je podići. Pa prema tome, ja pridružujem se ovom vašem protestu i smatram da treba
energično dejstvovati i tražiti da se neke stvari još jednom prispitaju, a ne lako se odlučivati i lako je ubiti, a to se ne može živjeti. Zahvaljujem na pažnji.